Mama tvoja, mama ti je pušač kurca. I ko još? Jebem li ti mamu sada? Samo ona. Tako je, ona. Dobro, hoćeš ajde. Hoćeš još da ti brojim ko ti je pušač Mož, kurca? Ajde. Svi kući koji se imaš ajde. Su ti pušač kurca. Baba samo. Eto, i ona ti je pušač ko još? Kurca. Eto, ona ko ti je. Ona. Ko još? Eto, ona. Ko još? Eto. Kaži ko još? Mrš go smeće jedno. Samo one. Ne, ne, pa znaš još ko ti je pušač ko? Kurca. Znaš. Rekao si kući ko ne, znaš ti još, dobro, dobro, na koga ja udaram. Na koga? Na koga? Pa dobro. Pa kaži. Dobro, ti znaš. Pa ne znam, majke. Znaš. Nemam ja pojma. Znaš, znaš. Znaš. Kaži. Znaš. Pa kaži. Pa znaš. Ne znam. Znaš vrlo dobro ko ti je. Znaš. Pa evo, pokušam da se setim, ne mogu. Pa setit ćeš se, stvari da, ne možeš se više setiš. To je strogo. Kako ne mogu da se setim? Pa ne možeš. Pa ja imam pamćenje, Grozi. Da, da, vidim. Pa imam pamćenje, što ne mogu da se setim? Pa kaži. Ne znaš? Znam, bre, bre. Pa ko? Pa znaš ti, bre. Pa ko? Pa znaš i pa ti. Pa ne znam. I ti vrlo dobro znaš. Ne znam, majke. Pa znaš, saznaćeš. Pa evo, reci. Saznaćeš kad izađemo napolje. Kad izađemo da, napolje? Da, da, kad izađemo napolje da vidjet ćeš ko ti je pušač kurca i sve. Dobro. I kome ćeš pušiti kurac? Kome? Znaš, pošto si ti jedna kurvetina mala, dobro. Razumeš? Šta sam još? Koje si sa mnom završila za sva šta vremena. Još? Dobro sam ti i ole prešla, šta ja sam još? Budaletina. Šta sam još? Treba ovdje da te karaju svi, razumeš, pošto ti to voliš, volim. Pošto si prljava, štrokava. Nemoj da ja kažem kako zbog čega si ti štrokava. Ajde, kaži. Razumeš? A ti vrlo dobro kaži, znaš. Kaži, brate. Vrlo dobro znaš kako si ti štrokava. Ja nemam pojma, majke. E, pa da znaš, kad budeš išla kod kožnog pa ćeš da vidiš. Kako ti prljava i štrokava. Kod kožnog da idem? Da, da, kod kožnog. Ne znam zašto. Da. Kaži šta sam još. Ništa više, to je to. Ka, samo najbitnije to? Najbitnije je da si ti kući to što jesu. Šta? To što samo jesu. To? Samo to? Ne, samo to. Samo si me gađao, bacio na pod da. I rekao te stvari. Šta to, evo. Jesam ja nju bacio na pod. Jesam je bacio. Pa ne, nemoš ti pričaš s njima. Jak te bacim, ja ću ti vilicu svu prospijem ovdje i ću i da izađem. A ja nisam nasilnik, kako što si ti bolesnica. Bacio si me ovdje. Razumeš? Bacio si me. S jedno smeće malo provokatorsko. Šta sam još? Treba da te jebe kačavenda kad izađeš napolje, da te jebe. Šta sam da još? Da te karaju svi. Šta razumeš, sam još? Razumeš, pošto ti to voliš. Dobro. Ti to voliš. Osim toga, što si nervozan? Ne, ja nisam. Što si nervozan? Samo si završila, druga. Što si nervozan? Samo si završila. Što si nervozan? Samo si završila. Što si nervozan, brate? Mama ti je nervozan. Mama, ne mama znam. Mama ti je jebe onaj građevinac. Taj. Kad je jebe građevinac, taj. Taj, kad je tuca iz Mirjeva građevinac. Dobro. Tako ti kažeš. Mamu kad ne. Ti karaju građevinci, to. To si ti. Idem da oprem godinu. Šta još? To si ti. Šta je moja mama još? Što? Kurvetinaš, druži, moja šta? Moja mama. Pa tvoja, što što nije moja? Nije šta moja, još? Ona se jebe, brate. Sa kim? Pa sa tim. A? Građevincem nekim. Dobro, sa kim još? S tim. Ajde, šta sam još? Kurva, brate, šta si? Dobro, šta sam još? Eto, šta si? Šta sam još? Ili ćeš plaćeš? Šta sam još? Ili plaćeš? Ne. Kurvečino. Šta sam još? To si, dobro. Kurva. Osim toga? Kurva. Osim Brolja, toga? Jebu te po apterima, druže, dobro. Ko stigne. Šta još? Ko stigne te jebe, druže. Šta još? To, kako kažeš, kako ne kažeš mami da ste imala trojku? Kako? Kako? To nisam. Kako nisi imala trojku? Kako? Imala sam sedmorku. A ne trojku, brate, ti nisam to voliš. Nisam trojku, imala sam sedmorku. Ti to voliš, druže. Da li volim ili ne? Ajde, šta sam još? Ništa, rekao sam ti. A mama moja? Od mene, kurva, druže. Mama? Da, kurvetina, druže. Dobro, dalje? Ništa više, to je to. Samo to? Samo to, dovoljno. Jo, od mene pa je dovoljno. Pa ti si oslabio, jebote. Pa ništa, što da je vređam? Normalno, pa vređo si to, je dovoljno. To su komplimenti za nju, druže. To su komplimenti za tvoju mamu. Razumeš? Šta još? Komplimenti za tvoju majkicu. Aaaa. Tvoju jedinu majkicu. Dobro. O. Pa naravno da ne mogu da imam 10 majki. Tako je. Ja tebi porodicu neću vređati. Pa vređaj slobodno. Ne, ja to nije moj manir. Vređaj tu slobodno. Ne, to nije moj manir, brate. Ja nemam problema. Ja ovom samo kažem. To nije moj manir. Kaka si kurvetin. Tako, Anita, treba da jebeš. Treba da jebeš smeće ovo. Tako, ja počinu nervira. Kurac, brseljam. Tako je, svi će da te jebu ovdje. Smaraš me, Anita, ti si mi nebitna sad. Što hoćeš? A što hoćeš? Ja uživam. A što hoćeš?
A šta hoćeš, Doljo? Šta se meš ti? Idi svađi sa tvojim dečkom, vidim vezma mi savršena. Ti kad ti sinoć plakala, ja ti reč nisam rekla. Samo malo. To pokazuje tvojom pokvarenom. Nema veze, ja mogu da zapračam jednom u tri meseca. Meni možeš da pokazuje koliko si pokvarena. Ćao, ćao. To si ti, brat. Odmah da popušim cigaru, ti uživaj. Popuši kurac mentolom. Ja to ne radim. Ti pušiš pičku, ližeš, u stvari. Ne možeš da pušiš kurac. Pa ja radim šta mi se radi. Ne možeš jer ližeš pičku. Ja radim šta mi se radi. Nemoj da si bezobrazna, ja se tebi ne mešam. Tek ću biti, ne brinj. Nebitna sam. Tek ću biti. Evo, ajde. Ja to radim kad ja želim. Mento kola pre mi dobacuje ovdje nebitna, druže. Sinoć plače ovdje ko pička rajtva krevet. Koja, a šta će sad tim ovime dobiti samo provokaciju? Pa šta me boli kurac? Evo te kad... Onda... Aj, ljubavne probleme, pusti moje plakanje. Viš ti koliko je pokvoreno, brate. Mitka, zašto ti je dečko rekao, znaš ti ko je pušak kurca? Šta je? Šta mi je dečko rekao? Ne znam, ja sam čula... Šta mi je rekao? Ja sam čula da ti je rekao, znaš ti ko ti je pušač kurca, tako da... Mama, i šta? Pa ne znam. I šta? Jel to govori o meni ili o tebi ili o njemu? Pa tebi. Pa dobro, ako meni govori ko mi je pušač kurca, onda dobro. Tvoj dečko tako kaže. Mentulka, brat. Sad ću se i ja podjebavam. Sača, vendi. Jebem ti materanu bolesnu. Ajde, šta sam još? Ništa, brate, rekao sam. Ču zaplaćaš malo. Ne, evo ti da se zadovoljiš, drži. Drži. To mami da daš. Drži mami. To mami da daš. To mami. Ta je tvoja mama voli ovo. Voli, verovatno. Voli krastavac od onog, iz kako se zove, iz Mirjeva. Pa, verovatno čim je rumak. Fosnu pa je zakutila, pa je ispegla na fosni. Ako znaš šta je fosna. Momci, objasni joj šta je fosna. Ko je, si ti seljačina, bret? Da, seljačina, da. Kunem ti si, ja ne mogu da veram. Ule, šta mo, smeće je odrasto. Mi navlači ovaj bre kurvetina, on mi dolazi kao gdje smijeni se u pačuka. Tako je, treba da te vređa. Ko? Najgora si osoba u kući. Ti. Što plaćaš onda za mnom? Ja plaćam. Što plaćaš? Nikad u životu. Evo sad se kunem u Svetog Jovana Krstitelja da si sa mnom završila. U koga si još kuneš? Pa gotovo, druže, gotovo. Zakuni se bre u mamu, decu. U mamu, decu ti se kunem da nikad neću biti s tobom. Tako, zakuni se još nešto. U luku ti se kunem ovog mi krsta nikad sam. U šta još? U luku. U šta još? U luku, Svetog moja. Samo u to se kuneš. Tako je, moje najsvetije. Samo u to se kuneš. Dobro. Tako je. Okej. Stvari više nemaš, to ti je jasno. Tako je, sve pokupaj. Kozmetiku nemaš, hranu nemaš. Nosi krevet, nemaš više. Tražiš krevet, kad se vratiš, sad skidam sve to. Nije problem. Pa nije ovo tvoje. Tvoje, brate, krevet. Ti nemaš ništa. Pa uzmi sve, evo ti. Nosi, uzmi to. Pa ne treba, ja sam odebranima. Tako je, brate, neš jesti ništa, druže. Ma da, bre, tebe ću joj pitam da ću da jedem. Neš jesti ništa, druže. Tebe ću joj pitam da ću da jedem. Ješćeš moju kurčinu, da ću ti ga glabaš. Ma ti si mi, znaš koliko si mi bitan. Ovu moju crnu kurčinu. Mi nalaziš ove kurvetine, druže, na vrat. Da, da, ti si to, brate, nisu one ti. Ja možda jesam, ali ti si neko šta još? Da, odjebi bre, bre. Do sad ja si druži. Daj bre, braniš bre pušaču kurca bre, jedan bre. Tako, branim bre. Sisice jedna bre. Branim, ja tebe ću da branim. Porodicu mi vređaš bre. Tebe ću da vređam. Pa porodicu mi vređaš. Pa nego šta ću bre. Pa tako pokaži. Ništa manje niste zaslužili, druži. Pa pokaži ko si ti mentolu bre. Bolesna osoba, majko, rođena. Kaži. Šta je? Kaži. Da se nerviraš. Pa volim i kura za tebe.